Zdravo drugari, moje ime je Maja. Ana je otišla na odmor, pa vam danas ja čitam iz čitanke za drugi razred osnovne škole. Hajde da vidimo šta danas imamo na repertoaru. Čitanka za srpski jezik za drugi razred osnovne škole. Poezija Dragomir Đorđević, prvoaprilska pesma. Čitav dan ću učiti i neću se svađati. Mačku neću mučiti, praćkom neću gađati. Pekmez neću dirati, sobu neću spremati. Jelo neću birati, acu neću lemati. Tata neće hrkati, zub mi neće vaditi. Deda neće srkati, škola neće raditi. Brat neće mrljaviti, prut ga neće boleti. Mama neće gnjaviti, Tanju neću voleti. Kakva je ovo pesma? Čudna. Odlična. Da. Odlična pesma. Ali čudna u isto vreme.